Strahuje za svoj život. Dalila Dragojević strahuje za svoj život jer je upoznata sa sadržajem telefona svoje prijateljice Slađene Guduraš, koja je tragično stradala pre 5 godina tako što se kolima survala u provaliju. Ove dve starlete su godinama bile bliske, družile su se, delile su dobro i zlo, pa je bilo logično da su znale sve jedno u drugoj. Slađa se bavila mutnim poslovima, a nije zaostajala ni Dalila, tada pod umetničkim imenom Moreno. Kada je Guduruševa poginula, odmah je počelo da se spekuliše da je ubijena jer je previše znala. Policija u telefonu pevačice iz starlete Slađene Guduraš, koja je 2014. poginula u saobraćajnoj nesreći, pronašla brojeve telefona klijenata elitne prostitucije. Mušterije su brojne poznate ličnosti, među njima je i jedan bivši ministar. Kako se Dalila družila sa njom i jedno drugoj su se poveravale, ona je znala sve detalje zlatnog telefona, što je bilo jako loše za nju. Naime, sve ono što se nalazilo u telefonu odavalo je mnogo imena sa javne scene regiona i iz vrha vlasti, koje su koristile usluge poginule starlete i usluge njenih devojaka. Sam podatak da je Slađa možda izgubila život zbog onoga što je znala, utaralo je strah u kosti Dalili. Počela je da dobiva pretnje koje nisu bile ni malo prijatne, kaže izvor blizak ovoj učesnici realitija Zadruga. Ona nije mogla mirno da spava, plašila se za svoj život. Znala je da nije bilo šanse da je Slađa poginula, već da je to uradio neko čije ime se nalazilo u zlatnom telefonu i ko se plašio da će ga starleta raskrinkati u javnosti. Usledili su pozivi sa nepoznatih brojeva u kojima su Dalili pretili smrću. Kurvetino, ima da završiš kao tvoja drugarica, ukoliko pisneš nisi svesna da ćeš da prođeš gore od nje. Samo gore, probaj da odaš nešto i presudila se sebi, rekao joj je nepoznat muški glas putem jednog poziva. Da Lili nije padalo na pamet da bilo šta prijavi policiji jer je znala da bi tako još više razljutila razjarene zveri. Danima nije izlazila iz kuće, plašila se da će ubiti, izbrisala je svaki trag da se ikada družila sa Guduraševom, kako je ne bi povezivali sa onim što se nalazi u telefonu. Ona se sada plaši da će neko da je navodi zbog onoga što zna, zbog onoga što krije. Ima traume zbog toga. Dejanu nije ispričala za ove detalje jer ne želi da ga brine, pa on i ne zna kakve mračne tajne krije njegova žena. Mnogi tvrde da se i Dalilino ime nalazilo među slađenim devojkama sa kojima je sarađivala, ali to nikada nije dokazano, završava izvor.